kad idete od kuće, stana, svejedno, neću da te pitam, garant nemaš ni kuću ni stan. E, dobro je, bar nešto da imaš. Dva puta zaključate, jel tako? Normalno. Ili ova nova, 4 puta. Okreni, kako može, samo kreći. No, moraš, jer ako dođe lopov, otključa jednom i vidi da neće, uvaće me popizdi.